Sjećam se perioda kad sam snimao za 100 pregleda i za 20 lajkova. I kad nisam, ono, a malo paliba, joj, malo paliba da sve zakrije. Vi u svom životu imate samo roditelje i brata ili sestru, zavisi to, ili ste vi sami. Znači, zapamtite, imate samo njih. Oni vas neće nikad izdati, oni će uvijek biti tu za vas. Znači, sad ću da se spremim, da idem u Bukovlje, znači da idem kod svojih, da vam snimim gore kako izgledaju ti pokloni. A to si ti, ja. Jok. A ovo je od tebe, jel? Ljubi majka. Eto, mati, mora sam, znači, vidiš kameru tamo? Šta popit? Ako ovaj video skupi 2000 lajkova, snimam sa mamom video gdje ona gleda moje događaje iz gimnazije, znači tražimo njenu reakciju, pitaćemo je kako ona tad reagovala kad sam ja njoj dolazio s tim informacijama i ostalo sve. U svakom slučaju dropte lajkić, a idemo sad sa epizodom. Znači, ljudi, ne znam kako da počnem ovaj video, samo ću vam reći jedno. Hvala vam puno za svaki pregled, za like, za komentar, za share, za sve što ste mi ikad napisali, za sve što ste ikad pregledali vezano za mene. Znači, ispunio sam ogroman san. Ovako mi fali da zaplaćim, bukvalno. Ako bude koja suza izdajica krenula, halalte mi, ali ovo je emotivan video, sretan video, drugačiji video. Znači, naručio sam prije određenog vremena dvije stvari. Nećemo od koje su to stvari. Za svoje roditelje, znači za mamu i za babu. To sam naručio, kako šta. Dobio sam neko sponzorstvo, onda sam prešao neku granicu za YouTube, pa su mi oni platili nešto. I skupio sam taj određeni novac, a to se zahvaljujući vama. I ja sam odlučio da usrećim roditelje nekako tako što ću im kupiti poklone. Znači, zašto sam ovo radio, zašto sam kupio taj poklon i to. Znači, dobro, zapamte sad ovo. Vi u svom životu imate samo roditelje i brata ili sestru, zavisi to, ili ste vi sami. Znači, zapamtite, imate samo njih. Oni vas neće nikad izdati, oni će uvijek biti tu za vas. Oni će nekad biti ljuti na vas, eto, ali to će proći, no opet vas sad voli najviše. Imate par prijatelja, znači kad kažem par prijatelja, to je bukvalno se misli par, malo, koji su tu uz vas. Mada ni oni neće biti u 100% situacija, ali su tu, tako da roditelji su uvijek tu. I hoću vam reći, ja sam zbog vas došao do tog levela da sad mogu jednostavno da kupim neki poklon od YouTube-a svojim roditeljima. Znači, nešto je baš ozbiljno u pitanju i skupo je ono i cijeni se i to ljudi vole i tako dalje. Znači, ovako mi pali, eto, da suza krene, hvala vam puno. Znači, sad ću da se spremim, da idem u Bukovlje, znači da idem kod svojih. Potrudit ću se da vam snimim gore kako izgledaju ti pokloni, potrudit se da vam snimim i ugao gdje ću da stavim kameru. Znači, to, mama neće znati da će dobiti išta, znači neće nikom reći da ću gore ići. Znači, to će poklon dočekat bukvalno na stolu i njena reakcija ne znam koja će biti jer neće znati da je to od mene dok se ja ne pojavim. I eto, ne znam, hvala vam puno. Još nešto da vam kažem, sjećam se perioda kad sam snimao za 100 pregleda i za 20 lajkova. I kad nisam, ono, a malo paliba, joj, malo paliba da sve zakrije. Alarte. I sjećam se tog perioda i kad mi nije bilo mrsko, ono, prolazit bukvalno sat vremena svaki dan, hodat i doći da se objavi taj video koji će imati 100 pregleda i 20 lajkova. A sad vi gledate ovaj video i ovaj će video imati u 3 minute 100 pregleda i 40-50 lajkova. Znači, hvala vam puno i uživajte u današnjem videu. Bacite like i subscribe, share ako želite i to je to. Uživajte. Znači, ljudi, moramo biti tihi bukvalno. Pokloni su u ruci. Znači, pokazat ću vam i sad kad uđem gore. Znači, nema nikakvih ni papuća, nikog. Znači, izašli su napolje. Moram biti, ne smije me čuti. Moram da budem siguran da neće ništa vidjeti. Sad ću se popit gore na sprat i pokazat ću vam šta sam to sve spremio. Ajmo lagano, ajmo. Dobre, nije nikog u trenutku. Bravo.
Znači, ljudi, trenutno se nalazim u dnevnom boravku, znači, brat je tu pored mene, znači, on zna šta se događa, šta će se dogoditi, šta sam spremio, tako da, ljudi, ovako, spremio sam ova dva poklona, znači, jedan poklon, bukvalno, za babu, drugi poklon za mamu, logično, jer su one tu uvijek koji su uz mene, bla, bla, koji su glavni, ispričat ću vam to poslije malo više. Uglavnom, ovo je prvi parfum, imat ćete priliku da idete vam po strani šta je, kako je. Znači, manje više sad za babu, no on je lik koji stalno koristi na tiste parfume, tako da bi bilo lako šta da odabere za parfum. E ovako, to ćemo ostati vam pakovanju. E sad, pošto je mama, žena majka, kraljica, znači da nije nema, ne bilo, bukvalno, ni mene, ni YouTube-a, ni bilo čega. Još sam spremio nešto ovako posebno. Vidite, po pakovanju odmah, kaj triple D, ti si doktor. Ne smijem ga lamiti, da me ne bi čuli kontate. No, s mama ovdje, sad ja ovako pričam vama ovdje, to bi bilo glupo. Znači, to je prelijepo, bukvalno. Šta da vam kažem, šta da vam slažem? Sad, znači, bukvalno, jedva čekam da vidim kakva će njihova reakcija da bude. Nadam se da ću uspjeti vidjeti od oba roditelja reakciju. Ako ne, mama će sigurno ući ubrzo u kuću, tako da vidjet ćemo njenu reakciju. U svakom slučaju, ljudi, dobite lajkić, zabudite se na kanal ako niste i uživajte u današnjoj epizodici. Uglavnom, ljudi, sad ću da sakrijem kameru. Kod sata ovako je plazmi da baca na ovaj gore dio. Znači, tu ćemo nekako zapakovati i da ne bi mama uopšte posumnjala da je nešto. Naprimjer, da to snimamo, no ona će misliti, ne znam šta će misliti stvari. Šta god da bude mislila, mislim da će dobro biti. Tako da, idemo sada sakrijemo negdje dobro kameru, neku dobru poziciju da nađemo. Dok ona se bude penjala gore, onaj nasprat, ja ću otići u drugu sobu, tamo nešto presvuce. I ta kamera će, znači, snimat sad svaki ugao ovdje. A, to si ti, jok. A ovo je od tebe, jel? Ljubi majka. Eto, mati, mora sam, znači, vidiš kameru tamo? Šta, opet? Ja. Kako lijepo miriše, vidi. Posebno, posebno, znači, pazi, ajdi šta će vam uzeti. Uglavnom, ljudi, onaj, mati, snimao sam ovu, ne znam kakva ti reakcija bila. Ja sam se sakrio tamo u sobu da vidim kad će se ti približiti. Vidim, a ti nešto govoriš, pričaš s nekim. Ja samo sa sobom, ja, sa divim. Kontam, rekao nešto je garant, vidim, rekao odas sada, ja proverim kakva je situacija. Sad ću morat uzeti kamericu da se približim. Kod, znači, vi bukvalno ste mi pomogli da dođem do ovog. Jer vi ste mene gledali, mene poštujete, cijenite, tako da je meni to bila dobra prilika. Da sve to što sam dobio od strane vas preusmjerim u ljude koje ja volim. Znači da usrećim ja ljude koje ja volim. Jer ono, ovo je nešto na početku, znači ja sam da je na početku, ono, moje prvo nešto veće što sam zaradio. Tako da, ima li boljeg načina, nek to potrošite ovako nešto. Eto. U svakom slučaju, ljudi, onaj, Marta, drago, kako ti osjećaš? Naravno da mi je drago, ali ja imam isti ovak. Pa znam, znam, ja sam isti tražio ovak. Isti. Bravo. I za babu, i za tebe, jer znam, da, jer znam naj, da posebno volite to, taj parfum. Ja sam se trudio da ih nađem, znači lomio sam se, ne možeš ih naći, nisu, ne možeš ih u Bosni naći, ovo što se to mora naručivati, ali ne, vezi, isplatilo se na kraju. Znači, ono, kako čovjek je poseban, ono, i po parfemu, tako, koji parfem koristi. Ne treba ih mijenjati nikad, treba jedan zadržati. Tako da ljudi, onaj, babi nema, otišu, jel tako? Da. Tako da nećemo se uspjeti babom, mislim, neću uspjeti babu da nas snimi za video, ali ne, vezi, ono, šta je tu je, bit će druga prilika za to. Tako da, ljudi, nadam se da ste uživali u današnjem videu, nadam se da ste vidio, obavezno bacite like i subscribe, tako dalje, a mi se vidimo u sljedećem epizodu. Veliki pozdrav od mame Triple D i kao Triple D-a. See you!